Gde ima voda studena Radule, gde ima voda duboka Radule, da idem da se udavim Radule, da idem da se udavim. Ajde malo da u naš govor ugradimo nastojanja. I kada šaljemo riječ, i kada primamo riječ, u oba slučaja, od oba učesnika nastojanja. Da upotrebljene riječi budu tretirane, shvaćene, korišćene na isti način. I onda kada su riječi tu zbog naših međuodnosa. Isto onakvog nastojanja kako već imamo kada koristimo bilo koje riječi potrebne nam da bi imali pravi odnos prema prirodi. Gde ima drvo visoko Radule, gde ima drvo visoko Radule, da idem da se obesim Radule, da idem da se obesim. Isto kao što, iako i kod riječi koje nam trebaju zbog odnosa prema prirodi, imamo propusta, neznanje i promašaja. Zajedničko nastojanje koje imamo ispravlja te propuste, neznanje i promašaje. Zato jesmo napredovali kroz istoriju u našoj ljudskoj poziciji prema okolišu. Isto tako očekujem da će zajedničko takvo nastojanje djelovati i kod riječi koje koristimo zbog naših odnosa. Gde imamo me u bave Radule, gde imamo me u bave Radule, da idem da se oženim Radule, da idem da se oženim. Biće promašaja, propusta, neznanja, ali će uvedeno nastojanje da ujednačimo tretman korišćenih riječi. Liječiti posljedice tih promašaja, propusta i neznanja. I mi ćemo i u međusobnim odnosima početi da uočavamo napredovanje koje nam sada nedostaje, a kako već vidimo u našem poznavanju prirode. Gde ima vino rumeno Radule, gde ima vino rumeno Radule, da idem da se opijem Radule, da idem da se opijem. Ja prvi čitam, ja? Ajde, ja ću kao domaćin. Ajde, vaše. Koliko mi, sagovornici, u ovom razgovoru intimni bili, toliko nama Stvoritelj pomogao. Koliko vi, kao slušalci, intimno reagovali na ono što od nas čujete, toliko vama Stvoritelj pomogao. Moj gost, Branko. Koliko mi izjednačili u toku govora brigu o nama govornicima sa brigom o vama slušalcima, toliko nama Stvoritelj pomogao. Koliko vi slušalci u svojim reakcijama na ovo što slušate izjednačili brigu o sebi sa brigom o nama, toliko vama Stvoritelj pomogao. Ajde još jednom. Živ bio. Dobro ti meni došao. Naš zadatak da dovršimo do kraja uspješno. Žao mi je za buduće generacije. Žao mi je što nisi u interesu buduće generacije da žive u civilizovanom društvu. Žao mi je što nisi pregledao snimak. Ne, bolje da nisi. Možda i bolje. Bolje? Možda. Ne, bolje. Ti se slobodno opusti. Da. Ja vidim po onom indikatoru, znaš, da on sad puno reaguje. Može. Dakle, plan i program je, evo ga ovdje. Dobro. Da ja prvo definišem ograničenje u prepoznatljivosti sagovornika. Dobro. Ti nisi onemogućio ovo snimanje zakletve koje je video snimak. Ja svakome od sagovornika ću nuditi, i nudio sam tako i Milješiću, da ostane ako želi potpuno zatvoren, nevidljiv. Ne, sve otvoreno. Ili ako prihvata, znači ti prihvataš prepoznatljivost sopstveno kao mog sagovornika da bude potpuna, je tako? Normalno. Dobro. Ograničenja upotrebe snimljenog. Nema ograničenja. Jer vidite, to treba da dođe do uha svih slušalaca
daj Bože, Da li dozvoljavaš da tog eventualno naroda ja Republike. naknadno nešto komentarišem i Da, ako se da. nečeg ne setim u toku ovog našeg... Nikakav problem. Dobro. Nikakav problem. Ja bih sada hteo da onima koji će slušati snimak, da tebe predstavim. Može. Znači, dva mala dela u vezi tog predstavljanja. Jedan je istorijat našeg poznanstva. Mi smo počeli da kontaktiramo po jedno 2,5 godine, možda i 3, ne znam tačno. Tako ti bolje. Na ime Begovića, Begovićevog. Ja sam Begovića upoznao na ime toga što je Radišić preporučio da se upoznao, pa smo mi počeli da kontaktiramo, a onda je od kontakata sa Begovićem odjednom kod mene se pojavio kao poznavnik, kao sad već prijatelj i sugrađan i tako dalje, i Branko Miladinović. Branko Miladinović je po struci pravnik, Diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, koji istovremeno može da obavlja i advokatsku delatnost, ako ja dobro shvatam celu tu problematiku, koji je odradio ceo niz godina u DDOR-u, koji se bavio... I magistarski usmeni sam dao, i sve živo. I koji se bavio u međuvremenu i vrlo lepom aktivnošću koju mi zovemo pevanje, i to na vrlo... Kao vokalni solista Radio Televizije Srbije i tako je. Ne znam, nije bitno godište, mi smo praktično vrlo blisko generacijski. Ono što je potrebno da slušaoci znaju, odnosno oni koji su zainteresovani za ovaj razgovor, to je da si ti doživio tragediju pre 10 godina kada ti je kći Tamara nastradala u jednom od novosadskih požara. Lokalitet je Kontrast, nažalost, na nesreću Novosađana, na nesreću nas ljudi. Novi Sad može da se, to je vrlo ozbiljno izgovarati, ironično, ali pohvali sa tragedijama i u Lonđu, i u Putniku, i u Radničkom, i ima ih još. Koja je postala pojava u Novom Sadu, nažalost. Sa 18 žrtava. Osnovni podatak koji je u vezi tebe potrebno izgovoriti, da bi slušaoci znali, je da si nakon te tragedije, prošavši kroz nešto što je nezahvalno čak i zamišljati, postao osnivač društva Tamarini zakoni, mislim da se... Istina Tamarini zakoni, Udruženje građana. Udruženje građana, Istina Tamarini zakoni. Koji se bori praktično za zaštitu dece i omladine, radnika medija, novinara i prilagođavanje svih zakona potrebama društva, odnosno naroda, države Republike Srbije. Društvo Istina Tamarini zakoni je na osnovu pre svega tvojih naprezanja i napora uspelo čak i da u važeće zakone Republike Srbije uvrsti neke od dodatnih odredbi vezane za protivpožarnu zaštitu. Jesam ja dobro? Znači, to je Tamarin zakon koji je usvojen 2015. godine. Narodna skupština države Republike Srbije usvojila je Tamarin zakon i gde su se neke preventivne mere i neki propusti praktično ispravili, tako da u današnje vreme imamo veću sigurnost i veću bezbednost objekata, gde su praktično sektor za vanredne situacije koji je jedini nadležan za kontrolu i nadzor protivpožarne sigurnosti, praktično osposobio se da na jedan viši nivo, na višem nivou, odnosno sa više svesti i odgovornosti rade tu kontrolu i nadzor, gde se ne sme dozvoliti jednom objektu da nema određene dozvole ili odgovarajuće mere preduzete u smislu prevencije, sprečavanja realizovanih rizika, odnosno štete, požara i tako dalje. To je jako važno napomenuti. S tim da, pored toga, sam dao predlog 4 zakona, na primjer, još pored toga, da se obavezno, kao na primjer što imamo auto-odgovornost, obavezno osiguranje automobila, da se tako obavezno osiguravaju kuće i stanovi u čitavoj državi, od nekih 100 do 400 dinara mesečno, u zavisnosti od kvaliteta gradnje, gde bi se praktično osigurali od rizika zemljotresa, izlija vode, bujice, požara, leda i udara groma.
Zatim, krivični zakon sam napisao pre ubistva Tijane Jurić, gde sam predvideo bukvalno i kaznu doživotnog zatvora za najneuralgičnija krivična dela koja su protiv Ti si pomagao ocu Upravo. male Tijane oko... Ne, ja njega čak i ne znam. Ne znaš ga? Jer se mi nismo znali, ja sam pre tog ubistva to uradio. A, da. Znači, ja sam pre ubistva sačinio taj zakon i to je zavedeno u ministarstvu. Međutim, ako je poznato, a mora biti narodu poznato, da sve kako idete više ka državnim organima, na sve više neznanja nailazite i ti ljudi koji rade u tim ustanovama nisu zainteresovani ili nisu stimulisani da praktično rade jedan sveti posao, bezbednost i prevenciju, iako su po zakonu obavezni, ili imaju platu, država im to je omogućila, ali što je najvažnije, da nemaju odgovornost. Znači, nijedan predstavnik zakonodavne, izvršne i sudske vlasti nema odgovornost. Nema odgovornost. Imaš samo jedan 360. član zakona koji se odnosi od tužioca i sudije, a to je smejurija, kako će kolegu da kaže? Kad ste vi videli da je jedan sudija kažnjen, da je jedan tužilac kažnjen? Naprimer, hapsi se načelnik policije, a tužilac koji je 6 kopalja ispod načelnika policije ne može. Kako to? Ko je njima dao to ovlašćenje i tu snagu, da oni imaju jedan tretman, da imaju status ministra, sudije i tužioci imaju status ministra, imaju samostalno slobodno sudijsko uverenje, nemaju obavezu provere sposobnosti i znanja kao ostale profesije, profesori, nastavnici, lekari i tako dalje, koji moraju da imaju sertifikate i na svaki 5 godina da menjaju. Branko. Idemo dalje. Ajde ja pokušam da konkretizujem stvar. Ajde. Mi želimo da snimimo razgovor, dogovorili smo se da ga snimimo, dogovorili smo se u uslovima pod kojima će biti snimljeni, kako će biti korišćen. Tako je. I ja bih sad da te podsjetim na 2 povoda za taj razgovor. Jedan povod je to što si ti praktično generisao, drugi je ono što ja pokušavam da odradim. Evo kako ja objašnjavam povode za razgovor. Ove godine, mi smo u 2022. godini sada. U 1. aprila je bila 10-godišnjica tragedije u Kontrastu i pogibije tvoje kćeri. I još 6 mladih ljudskih osoba. I ti si tada na onom skupu koji je bio pored Kontrasta organizovan, davao ljudima jedan letak, kako ja to zovem, ili ne znam kako bi trebalo prestiti, pismeno obraćanje, koji sam ja sačuvao i u tom letku sam ja, čitajući ga, uočio prvo osnovni naslov lična odgovornost, potenciraš priču o ličnoj odgovornosti, to si malo prije govorio. Tako je. A onda si odmah ispod toga stavio narod zahteva. Jeste. Dobro. Ja sam inženjer. Ja sam bukvan, što bi rekli Bosanci. Možeš shvatiti to. Izjednačavanje udruženja građana, jednog udruženja građana, sa pojmom narod je u mojim očima problematično. Dobro. Razumeš? Ali, to je nešto što ja mogu da apostrofiram privremeno. U letku dalje nalazim obrazloženje tvoje, da zbog osnovne sumnje da su sticajem krivičnih dela, pa 2 tačke navodiš sad ta krivična dela, organizovani kriminal, nesavesni rad u službi, zloupotreba službenog položaja, kršenje zakona, pa sad imaš imenovanje ko je kršio zakone, da su uradili zločin, navodiš zločin, i sad protiv koga? Protiv roditelja. Protiv roditelja i rodbine ubijene dece. Tako je. Dobro. Znači, ono što meni, kao navodnom laiku, stoji u svesti, to je da si ti iskoristio odrednicu zločin, a nisi rekao da su grešni, nego si rekao ovi su zločinci. I kompletan naslov ovog snimka će biti o
zločinu i o I grehu. grehu, dobro. O zločinu i o grehu. Ja sam tebe pitao svojevremeno, kada smo dogovarali da li ćemo razgovarati na ovu temu, da li bi ti pristao da meni objašnjavaš razliku između zločina i greha? Vrlo rado. I ti si rekao da bi i da si sposoban da to razlikuješ. Sigurno. Naš poznanik, naš Begović koji je, recimo, nas upoznao, je svojevremeno pre par meseci, mesec dana, kad smo sedeli na jedru, kad sam ga ja pitao ima li zločin i greh, on je rekao, to je jedno to isto. Pa dobro. Razumiješ? Ima i... Mi imamo jedno more takvih situacija u kojima mi koristimo reči i sad ja mislim na jedno, a ti misliš na drugo. Ti kažeš ja razlikujem zločin i greh, ja kažem možda imam problema, možda ne mogu da mi pomogneš, ali naš treći sagovornik kaže tu nema razlike, to je jedno te isto. I to važi ne samo za zločin i za greh koji su u suštini na neki način biblijske teme. Nego, recimo, ja sam isto to testirao na drugim ljudima, pravoslavlje, hrišćanstvo, svetosavlje. Jedni tvrde to je isto, drugi tvrde nije isto. Recimo, Begović kaže to je jako različito. Drugi kažu to je isto. Ja sad kao mašinac koji ide kroz život, upravljan vašim organizacionim načinima, vašim odrednicama, pravničkim, ekonomskim i tako dalje, ja sad idem i patim se. I tražim od mog sunarodnika, mog čovjeka koji je Miladinović, da mi pomogne, je li bre Branko, je li zločin isto što i greh, ili nije. Dante je to u božanstvenoj komediji. Ostavi Dante, nemoj Italijani, molim te. Dobro. Mi Srbi smo jači od Italijana. Italijani su kratki za nas. Jeste. Tako. Dobro. Dakle, ja bih želio da ti meni pomogneš u ovom razgovoru. Da ja shvatim kako ti razlikuješ pojam zločina i pojam greha. Da vidim kako ti razmišljaš u sopstvenoj glavi i odlučuješ da imenuješ ovo je grešnik, a ovo je zločinac. I isto tako kao treći, da vidim da li si ti stvarno u situaciji da dokažeš da možeš da prepoznaš ličnu odgovornost i da isteraš. Dobro. Razumeš? To je prvi povod, to je povod, znači za to o čemu mi razgovaramo, to je povod generisan sa nekim tvojim aktom, dokumentom, delima, sa tvoje strane. A povod sa moje strane, ja sam tebe u jednom razgovoru, bio sam kod tebe u Čurugu, pred tvojom suprugom pitao, kaži mi Branko, da li je tvoje zalaganje, tvoji napori oko Udruženja građana Istina, Tamarini zakoni, da li je to uzrokovano s jedne strane željom da se ne desi ništa slično ili željom da ti samog sebe eksponiraš ili nečim trećim. I ja sad kao naivan čitam, recimo, ti si proglasio zločincima ljude koji su napravili delo... Tako je. Čekaj. Da. Ne protiv Tamare, nego protiv roditelja i rodbine ubijene djece. Razumiješ? Da. Ja sad ovako gledam kao da nije bitna Tamara, nego kao da ste... Oni su već zločin napravili prema Tamari. A ovo... Dodatni su zločini. Tako je. Ovo su dodatni zločini. Odlično, lako znači. Zašto ja... Ja moram da ti objasnim to. Naravno, mi ćemo se, vratit ćemo se više puta. Ja sam morao toliko samo kontrolu sebi da nametnem, da, na primjer, u postupcima krivičnim protiv fingiranih procesima protiv svih inspektora, znači građevinskog, turističke inspektorke, inspektora za kontrolu i nadzor, sektora za vanredne situacije, to su bili fingirani protesti gde smo mi bili izopšteni, znači mi građani, odnosno žrtve, roditelji žrtava, bili smo izopšteni iz tih postupaka namernim delovanjem tužilaca, koji svesni da ne mogu nikako da odgovaraju i da budu pozvani na odgovornost, upustili su se u taj zločin organizovanog kriminala. Zato što nas nisu naveli u tim postupcima kao oštećene
i što nas nisu u tim postupcima naveli ni kao svedoke. Kad su oni naivni, slučajno su vas zaboravili. Tako je, u samim optužnim predlozima... Ja sam sad koristio ironiju, ali to je kontraproduktivno. Tako je, ali narod mora da zna da su oni u optužnim predlozima koji su falš napisani i koji su okarakterisali nesavestan rad u službi, koji je konstatovan kasnije u parničnim predmetima naših tužbi protiv države i grada, oni su praktično takav optužni predlog kvalifikovali kao zloupotreba službenog položaja koja se ne može dokazati u postupku. I samim tim su spasli svoje kolege iz državnih organa, inspektore, a sebe izdvojili kao nedodirljive, a mi smo jedino mogli oružjem da do pravde dođemo. Onda sam ja rekao, dobro, neću da plačem, znači nema plakanja. Branko. Da, ne. Do pravde je moguće doći na mnogo različitih načina. Ima. Celina snimka sadrži i našu zakletvu koja vrlo ozbiljno proziva sve naše slušaoce. Normalno. Mi kažemo, reagujte adekvatno našim delima. Čim smo to izgovorili, mi smo i sebe, ali i njih stavili pred stvoritelja u vrlo ozbiljnu poziciju. Znači, da li će neko plaćati ili ne, o tome ćemo da vidimo. To je druga stvar. Tako je. Vidi ovako, da bi nas dvojica ujednačili problem upotrebe reči, zločin i greh. Pa vidi greh, ako mogu da kažem. Da bi proverili tvrdnju, da ti možeš da prepoznaš zločince, da prepoznaš grešnika i da dovedeš nekoga do lične odgovornosti. Ja tebi predlažem da mi izaberemo jedan konkretan slučaj. Evo ti konkretan slučaj kontrast, a mogu i na sve druge požare da se osvrne. Zašto ti predlažem? Kad smo mi počeli da razgovaramo i da se družimo, ja sam tebe upoznavao sa mojim uvidom kao tehničkog lica koji radi u jednoj firmi, u drugoj firmi, u trećoj firmi. I s kojim problemima se kao ti sučeljavaš? Ja sam tebe počeo da upoznajem i sa mojom istorijatom rada i sa objektima sa kojima sam se susretao i tako dalje. I da se mi ne bi rasplinuli suviše. Dobro. Ja sad tebe želim da zamolim da se ti potrudiš da izabereš od nekoliko ovih 5-6 slučajeva, da izabereš jedan na kome ćemo konkretno da razgovaramo. Ja ću odabrati slučaj kontrast, a i lounge, diskoteka lounge, odnosno kafić lounge. O čemu smo do sada razgovarali? Jesi se sećaš? Pa dobro, o odgovornosti, Ne, o kojim znači o konkretnim slučajevima, o kojim konkretnim problemima smo razgovarali. O gasnim instalacijama, o higijenskom zavodu, dobro. Ajde te podsjetim. Prvi put smo, kada sam te počeo da informišem o tehničkim detaljima. Mi smo prvi put sedeli na Cepelinu, došao je Milješić, i ja sam ti onda, znajući da si ti uspeo da u zakone Srbije uvrstiš dodatne Tamarine zakone, ja sam te onda pitao, rekao, Branko, šta ti misliš, da li mi možemo da izađemo na kraj sa morem zakona, i ispričao sam ti priču o kopanju malih rovova za polaganje neke instalacije u zemlji. Možda si zaboravio, možda nisi, ukratko ovako glasi. Da te ponovno ispričam. To je to isto što sam ti izgovarao pre 2-3 godine sedeći na, pre jedno 5-6 godina sve ukupno. Desilo se da u našim novinama, u roku od ravno 21 dan izađu 4 informacije. Prvi dan, prva informacija, desila se nesreća na gradilištu, kopan je rov, rov je trebalo da dobije razupore. Razupori su dodatne grede koje spreče zemlju da se uruši. Nije zbog nečega, nego samo zbog štednje. Nije zbog nečega ništa postavljeno u taj rov i prije 5-6 godina, ne sjećam se tačno koliko je rok, u našim novinama se pojavio oglas
Mladić je kopao, došlo je do urušavanja rova, zemlja mu je stisla grudni koš i on izdahnuo. Ravno nedelju dana posle toga javila se nova vijest u kome se to isto ponovilo, ali ovog puta su dvojica otišla Bogu na istinu. 15. dana od prvog dana se javila treća vijest, u kome se ponovilo identično. Ponovo je kopan rov i još jedan momak je mlad poginuo zato što se urušila zemlja. Za 15 dana su na gradilištima 4 mlada života izgubljena zbog ljudskih budalaština. I niko nije odgovarao. Da, sve se slažem. Niko nije odgovarao. Sve se slažem. Mhm. I 21. dana se javila nova vest koja naizgled nije bila povezana sa tom mišlju. U tog 21. dana četvrta vijest u novinama je bila: čovjek koji je 10 godina ranije izgubio je sin na isti način, potpuno iste okolnosti su. Kao ova 3 slučaja što su opisivala, je nakon 10 godina otišao na jedno gradilište, izvadio pištolj i ubio šefa gradilišta. Moje razmišljanje je da je on jadnik čitao ove 3 vijesti prethodne i rekao: ja nisam ništa preduzeo, i onda je on preduzeo jedino ono što je on znao i otišao i ubio čovjeka na gradilištu, šefa gradilišta. Što se kvalifikuje kao zločin? Čekaj. A oni koji su načinili zločin, oni su abolirani. Znači, jedna mogućnost je da mi pišemo nove zakone o načinu kopanja rova koji su potpuno poznati. Pravila osiguravanja rova su potpuno poznati. Izvini, ko nadzire i kontroliše rad objekata u radu i ko kontroliše i nadzire rad objekata u izgradnji? Dobro, To je znači inspektori sektora za vanredne situacije. Slažem se, ja znam. Evo, svi ovi koji slušaju... I mi nećemo da razgovaramo više o ničemu osim odgovornosti tih ljudi koji su jedino plaćeni za tu vrstu delatnosti, a nisu ju radili. Slažem se. Evo, svi koji slušaju ovaj razgovor trenutno na ekranu mogu da vide samo jedan neobični simbol koji precizira nešto nepoznato. Taj simbol zapravo može da locira i tebe kao jednog sagovornika i mene kao drugog sagovornika. Dovoljno, nikako. Može da nas locira u nečemu što se zove godišnji promene, odnosno astrološki znak. Ja znam koji si ti astrološki znak. I ja znam koji sam ja znak. Ja znam zašto ti tako razumeš. Zato što hoću da dođem do kraja, do istine i da nešto učinimo dobro za ovaj narod. Ajde da mi odaberemo jedan, znači od onih objekata sa kojima si ti upoznat, da ti odabereš, iako si izgovorio malo pre, ja bih voleo da mi to konkretizujemo naše razmatranje na kontrastu. I na lounge-u nije problem. Čekaj. A ja ti kažem, vidi, mi možemo da biramo različite stvari. U vezi lounge-a ti daleko više podataka znaš nego ja. Tako je. Razumiješ? I sad bi ja morao da pipam gde, ko, kaž, šta. I pipaću, dragi moji. Nije problem. Ali lounge je jedan od objekata na kome je došlo do požara na kome je stradalo 8, ako se ne. 8. Tako je. Ne vidim. Kontrast je 7. Putnik imao jedno 4. 6 je u kontrastu, 8 je u lounge-u, putniku je 3 i na radničkom je 1 osoba, navodno. Navodno. Ja sam tebe počeo svoje vremena da upoznajem sa požarnim opasnostima koje u ovom trenutku egzistiraju. Pre 10 godina je DP Novi Sad gas tada, a sada DO Novi Sad gas imao 60.000 gasnih priključaka, koji su sa aspekta požara vrlo značajni. Pa smo se čak i susretali oko nekih problema. Ja sam tebe svojevremeno upoznao sa mojim kratkim istorijatom, radim za vojsku u 9. deceniji prošlog stoljeća i dođe do eksplozije.
jednog kotla, niskopritisnog, navodno niskopritisnog, pa misle zato što je nisko pritisnen da je nisko opasan. Nije. On je visoko opasan iako je nisko pritisnen. Da. I ubije jednog ložača iz Strumice i ubije jednog mladog našeg muslimana iz Zvornika. I u tom sklopu okolnosti mi ne možemo da očekujemo posebne neke propise za, ne sad kopanje rovova, nego za loženje niskopritisnih kotlova. Ja sam tebe svojevremeno upoznao sa činjenicom da mi imamo u gradu Novom Sadu kotlarnicu toplane Novosadske, koja se zove Toplana Zapad, u kojoj je ugrađen kotao od 140 MW. S tim što je taj kotao od 140 MW probio ograničenja koja postoje u našim jedino postojećim važećim propisima za gasne kotlarnice, koje kaže, taj propis kaže, ja ne važim ako je snaga gorionika veća od 30 MW. A mi u ovom trenutku u Novom Sadu, ima ih još nekoliko, u Beogradu i verovatno ih ima još negde, imamo kotlarnice koje imaju znatno veće gorionike. Ovaj konkretno u Novom Sadu ima dva gorionika od 70 MW. Ta činjenica da se radi o gorionicima od 70 MW, tu kotlarnicu, kaže, mi nemamo propis koji odlučuje šta treba da bude rađeno. Da li je tako postavljeni kotao opasan za okolinu? Nemoj mene pitati. Ja tebe pitam kao stručnjaka, izvine, pa ću ti onda reći zašto zbog odgovornosti. Nemoj mene pitati. Znači, ko je dozvolio da mimo zakona taj kotao bude postavljen tako? Jer on je neuralgična opasnost za okolinu. Svi su dozvolili koji su učestvovali u lancu dovođenja do dozvole za upotrebu tog kotla. Znači, svi potpisnici, jel tako? Čekaj, znači, svi su dozvolili. Tako je. Sad, ne daj Bože, da to eksplodira, unište se životi, imovina i tako dalje. Ko će da odgovara? Niko, zato što on nema odgovornost. Pa ja ne znam, ti tvrdiš da ti možeš da prepoznaš odgovornog i da prepoznaš da li je on zločinac ili grešnik i da možeš da sprovedeš potezanje te lične odgovornosti. To znači svestan je da može doći do opasnosti, pa je Ja ne znam da li je on svestan. Ja ne znam da li je on svestan. Ti tvrdiš da ti znaš. Ja znam da je on svestan. Ti tvrdiš. Ja sam te svojevremeno upoznao sa osnovnim odlikama gasne instalacije koja dovodi sad tečni naftni gas u parnoj fazi do 40 laboratorija Higijenskog zavoda u Novom Sadu. I ja bi sad prilično ozbiljne uloge stavio kao tvrdnju, kao moje klađenje, na osnovu koga mogu da budem ja oštećen ili da ja dobijem nagradu, da ti nećeš moći da prepoznaš ko je odgovoran u Higijenskom zavodu. A Higijenski zavod je vrlo ozbiljna zdravstvena institucija danas, koja u 40 laboratorija, u 40 prostorija ima male plamenike koji troše TNG i po mom uvidu ti ne bi mogao sad da prepoznaš odgovor. Sad ću ti nešto reći. Možda bi, možda ne bi. Zato ti nudim da mi ovo izgleda. Da li svaka ustanova ima rukovodioca? Možda bi, možda ne bi. Pitam te, da li svaka ustanova ima rukovodioca? Da. Ima, je tako? Da li taj rukovodilac ispod sebe ima delove procesa rada koji su zaduženi za po zakonu i ustavu određene poslove i radne zadatke koje može da urade za tu platu? Mi ćemo sad izabrati jedan konkretan slučaj. Ja te samo pitam ovo. Da! Znači, on je odgovoran uopšte za kompletan posao svih njegovih radnika u jednoj Važi. A posebno pa? Važi. A posebno je sud pravo. Važi. Mene samo interesuju, znači, grešnici i zločinci. Tako je. Da li može nešto da se desi u Higijenskom zavodu? Može. Može nešto da se desi i sad ti si upoznat sa tom činjenicom, nisi stigao da reaguješ, nisi reagovao, da li si ti grešnik ili si zločinac. Ja sam upoznat sa tom činjenicom, ja znam šta tamo ima,
Ja nisam stigao, ja nisam odgovoran, ja nisam rukovodilac, ja nisam tamo u obavezi da to radim. Ja treba da uradim ono što vaši propisi pravnički izrade. Evo ovako, Čekaj, sa svim primjerima. imamo posebnu zgradu. Poslednji objekt koji sam ja na neki način prčkao, pipao, tretirao, je bila nova zgrada Radio Televizije Novi Sad. Ona ima 2 lamele. U trenutku kada sam ja to proveravao, ta jedinstvena stepeništa u tim lamelama nisu imala potrebne odlike da ona budu proglašena za protivpožarna stepeništa, a pošto su jedinstvena stepeništa, onda ona moraju da istovremeno budu i protivpožarna. Da postoji još neka druga, onda ne bi morali one da budu protivpožarne, nego imamo protivpožarno stepenište. Ali ne postoji druga. Ja sad imam ozbiljnih problema da prepoznam gde je, ko je šta dužan da uradi, šta je dužan da napravi. Vrlo jednostavno. Neka. Mi ćemo sad da izaberemo, ti i ja biramo i onda ćemo ići konkretno kroz to. Konkretno, pazi. Vidi, hoćeš da izaberemo neki od ovih, a možemo da se vraćamo na ove, na pojedine. Može, ali vidi, jedno sad ću ti reći, znači Lounge, Kontrast, Hotel Putnik, Radnički univerzitet, gasna instalacija što si pomenuo, sve ovo što si pomenuo. Ja ću sada da ti samo na jedan plastičan način, da bi slušaoci... Pokladnica Novi Sad, Higijenski zavod, zgrada Nova Radio Televizija. Sad vidi ovako. Koji ćemo da izaberemo? Pa evo može Kontrast neki ide od početka, pa će ti meni podsjećati na sve ovo. Ali vidi, ovo što ću sad reći, podrazumeva se za sve te primjere. Sad ću ti reći ovako. Ti si mene pitao razliku između greha i zločina. Vrlo je lako to navesti, zato što, ajde najprostije rečeno, imaš ljude koji čine dobra da bi izbjegli sud Božiji, na primjer, jel? A imaš ljude koji služe Bogu da bi imali neku naknadu, dobit. I imaš ljude koji su posvećeni Bogu, jer žele da se poistovete, odnosno da poštuju sve njegove regule. To je otprilike najgrublje, a mogu da ti kažem da šta je greh, 7 smrtnih grehova, ne znam, imaš gordost, ne znam, pa lenjost, pa imaš srebroljublje, pa ne znam, prejedanje, pa zle misli kad ti prema drugom idu, pa ne znam, blud i tako dalje. To su gresi, imaš neki nevoljni, neki voljni greh i tako dalje, tu možemo da obratimo pažnju na svaki posebno i tako dalje. Međutim, ja ti opet pominjem ovu božanstvenu komediju gdje je kroz te nivoje objašnjen svaki smrtni greh, odnosno greh čoveka, ja mogu samo da ti kažem da nijedan čovjek nije bez greha. Nije nijedan čovjek. A jedino što ne može se dati oprost, to je kad neko izvrši samoubistvo, to je jasno, to je ovako. Sad, što se tiče zločina, imaš materijalne i nematerijalne, odnosno kada neko saobraćajnu nezgodu načini, pa onda ili nekog ubije, ili nekog siluje, ili kriminal sprovede i tako dalje. Znači to sve zavisi od nivoa svesti, odnosno da li je on svestan od toga što je učinio. Imaš ljude koji su bolesni, psihički neuravnoteženi, a nisu dijagnostikovane od strane društva i automatski te njihove nepredviđene okolnosti ne može neko da spozna i onda dolazi do, ne znam, ubistva na mah ili da iz nekih neobjašnjenih razloga kaže on je uzeo, ne znam, oružje, upotrebio na XY ljude i to je čovjek koji je umobolan i bolestan. A imaš ljude koji su svesni svoje radnje i svog činjenja u smislu da će ubiti nekog ili pretnjom na život i telo da bi želeo da ostvari to ubistvo ili taj zločin i tako dalje. Znači imamo voljne i nevoljne iz nehata,
da se neki zločin uradi, ali jako je važno ovdje se zadržati na volju, odnosno na vinost učinioca krivičnog dela koji praktično je svestan svojih postupaka i svestan je praktično da će ti postupci dovesti do takvog ishoda koji će biti osuđen od strane društva i društvene zajednice kao težak zločin koji je podoban za više godišnju kaznu zatvora, robije i tako dalje. Sad, jako je važno ovde reći, na primjer, zašto sam ja ovde rekao za kontrast. Prvo, ja sam za sve ove tvoje navode i primere, ja sam rekao, da li predstavnici zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, oni svi obavljaju određene poslove u ime naroda. Zašto? Zato što ih narod plaća za nešto što treba da urade za narod. Međutim, mi u današnjem vremenu imamo jednu digresiju, jedno stanje nereda, u tom smislu da se ne poštuje zakon i ustav, jer da se ustav i zakon poštuje, ne bi bilo toga. Idemo dalje, dobro. Sad slobodno je ti prekini. Mislim da u zvaničnoj klasifikaciji bolesti ne postoji ta bolest. Ali ja namerno izgovaram tu reč zato što mene često optužuju da se ja uhvatim za jednu reč, za jedan detalj. A dobro, mislim, ne treba ni... Mislim da ne postoji bolest koja se zove logoreja. Logoreja je jedna bujica reči. Vrlo slično dijareji. Dobro. Kada bujica reči zatrpa sagovornika. Mene vrlo često optužuju da se ja uhvatim za jedan detalj. Malo pre sam ti objašnjavao, kad smo počinjali pripremu za razgovor, da sam ja svojevremeno jednu ekipu koja bi mene tukla sada da me čuje, ja u sopstvenoj glavi je zovem šaljivo marksistom. Razumeš? Radišić, Begović, Vilić i još nekolicina tvrde da se oni slažu sa Marksom i sa Hegelom zato što je Hegel izgovorio: ne određuje svest ljudi njihovo društveno biće, nego njihovo društveno biće određuje njihovu svest. I onda sam ja tu ekipu marksista, Radišića, Marksa koji je odbijao, kaže ja nemam nikakve veze s marksizmom. Begovića, ja ih u šali zovem marksisti, zato što oni smatraju da je ova rečenica tačna. I onda sam ja njih zamolio jednom prilikom: ajde momci, da to što je Hegel izgovorio, jedan fenomenalan dripac istorijski, razumeš, filozofski dripac, to što je on izgovorio, rekao, ajmo da to mi proverimo na dva konkretna lika. I čak sam im predložio likove. Ajmo da to proverimo na Tolstoju i na Svetom Savi. I moji marksisti, Radišić, Begović, Vilić, bi na levo pobegoše glavom bez obzira. Dakle, na isti način, ja sad hoću da sprečim našu, tvoju i moju logoreju. Okej, ja samo mogu da ti kažem da prvo, ako društvo ili mi imamo jedan problem, moraš ga dijagnostikovati. Ostavi društvo, ja te molim da privremeno ostaviš društvo i da privremeno ostaviš stvoritelja. Iako će na kraju ovog snimka biti puštena jedna maksima kojom ja jednostavno potenciram da se mi šuviše često vadimo na Boga. Ne. Dakle, molim te, ja nisam zaboravio na stvoritelja, ja nisam zaboravio na društvo. Ajde da mi konkretizujemo na jednom. Hoćeš da razgovaramo konkretno na kontrastu? To je najveća diskoteka u Novom Sadu bilo. Da, i da ti i ja pokušamo u razgovoru kao dobrohotni u našim nastojanjima. Na osnovu utvrđenih činjenica i materijalnih dokaza da iskažemo istinu. Da ti i ja pokušamo da prepoznamo
ko je imao znanje, a uradio je kontra toga, pa je prema tome bio zločinac, a ne grešnik. Ja recimo volim iz literature jedne poznate novele u kojoj kaže najveći greh je neznanje. Kada imaš znanje, onda ne možeš da budeš grešnik. Možeš samo da budeš zločinac. Ako radiš kontra. Pa razlika je. Da. E sad. Ti imaš mnogo u ovom trenutku, a mi nismo izgovorili, podataka u sopstvenoj glavi kako je to uzročno-posljedično desilo se u kontrastu. I ti na osnovu toga si spreman da prozoveš i da imenuješ ili grešnikom ili zločincem jednog sudionika, drugog sudionika, trećeg sudionika, četvrtog, petog, šestog, sedmog, osmog. Takvi detalji meni trebaju i slušalcima trebaju da bi mi mogli da onda objektivno kažemo čekaj kako on razmišlja ili ovaj ima pravo što mu zamera ili ovaj nema pravo što mu zamera. Kako se desio niz događaja? Sa punom odgovornošću. Kako se desio uzročno-posljedični niz? Evo sad ću ti reći, diskoteka Kontrast je praktično formirana u jednoj bivšoj hali proizvodnji radionici i ona je tu napravljena je jedna velika sala sa galerijom koja može da primi preko 400 posetilaca. Nijedan prozor na tom objektu ne postoji. Toaleti nemaju prozor, imaju ventilaciju, onaj propeler koji i da se razbije ne može izaći napolje. Druga stvar, nisu imali izlazna vrata za evakuaciju, bila su zaključana i izlašla su na nebezbedan prostor, koji je opet mimo zakona. A sam izlaz iz te sale ide u jedan hodnik, dugačak. Sve je to u prošlom vremenu, kako bi više ne postoji, tako? Utvrđeno je da je objekat radio bez upotrebne dozvole, da je proširen mimo svog gabarita na teritoriju zemljišta, odnosno na zemljište Republike i grada Novog Sada i da nisu sprovedene mere protivpožarne zaštite. I mi smo završili što se tiče odgovornosti za sva vremena, što se toga tiče. Znači, inspektori sektora za vanredne situacije, koji su jedini nadležni za kontrolu i nadzor objekata, nisu uradili svoj posao, oni su dužni bili da notiraju sve probleme tog objekta, da bi mogli vatrogascima da saopšte koja su to mesta evakuacijska, eventualna, gde bi mogli naći i spašavati ljude. To nisu radili, a odmah slušalci da znaju da je sastavni deo sektora za vanredne situacije predstavljaju vatrogasci i vatrogasna jedinica, znači inspektori za kontrolu i nadzor objekata u radu i inspektori nadzora i kontrole objekata u izgradnji, kao i civilna zaštita koja postoji na papiru, a u praksi je nema. Ljudi primaju plate, ali nespremni, nemaju ni. To je činjenica. Apelacioni sud u parnici je dokazao da nisu bile sprovedene mere protivpožarne zaštite i da nije bilo upotrebne dozvole, znači građevinska inspekcija i sektor za vanredne situacije su odgovorni, kao i turistička inspekcija koja je dozvolila tom objektu da se održavaju performansi bez... Ček, ovako. Znači performansi. Ovako. Dobro. Redu. Znači, ovo smo završili. Ne, odgovornost je znači na svim inspekcijama. Čekaj, nismo završili. Dobro. Pominješ nešto što mnogo ljudi zna da postoji kao fraza, pominješ upotrebnu dozvolu. Tako je. Nisi pomenuo investitora, nisi pomenuo montera, nisi pomenuo nekog karabuđmajstora koji je tamo izveo nešto sa instalacijom, nisi pomenuo neke prskalice, nisi pomenuo... Ne, jer to je bila obaveza svih ovih inspektora, koji puštaju i dozvoljavaju rad takvom nebezbednom objektu. Dobro. Mene ne interesuje da li je to neki priučeni majstor radio. Čekaj. Ko daje ateste? Ko daje priključak struje? Čekaj. Znači,
ti nisi pomenuo zapravo ljude koji su imali na raspolaganju ono što mi danas zovemo mogućnost uticaja. To je u pravosuđu, Čekaj. Dobro. Ti nisi pomenuo ljude koji imaju novac. Znači, vlasnik tog objekta, to je sad prvi parovan. Vlasnik tog objekta je osiguravao objekat samo od požara i imao je redovno požare. Druga je priča osiguranje. Daj da vidimo prvo onog koji je od neke stare napuštene proizvodne hale. Ja ne znam da li je tamo, ja sam nekada radio u firmi koja je imala poslovne prostorije neposredno do Kontrasta, u Novomutu. Ne znam da li je to nekada pripadalo Novomutu, nije bitno. Ali to je bila neka stara napuštena hala koja je imala konfiguraciju otvora na sebi za unošenje i iznošenje nečega, za ulaženje i izlaženje nekoga, koja je trebala jednoj nameni. Ako je bio običan magacin, onda nije trebalo provetravati sanitarne čvorove, razumiješ? A onda je neko ko ima mogućnost uticaja, koji ima novac u ruci, odlučio da to počne da prepravlja. Je tako? I on je to na ime novca počeo da prepravlja. I on je to na ime novca i prepravio. Pa nije obezbedio dodatne otvore, ali je obezbedio neki podijum. Pa je taj podijum ukrasio sa nekim zapaljivim materijalima koje, da je neko razmišljao, ko zna da razmišlja, ko zna o činjenicama, možda bi mogao da uvidi da je problematično. A to su inspektori? Da, dobro, okej. Inspektori ne treba da razmišljaju koliko ja znam. Koliko se ja razumijem u celu priču, oni treba da primenjuju zakon. Oni treba da proveravaju da li postoji dokument koji govori da je neko ko zna da razmišlja o tom objektu. Tako, i slažem se s tim. Razumiješ? Pa to je to što sam rekao. Da. Sad kaži mi ovako, u tom periodu, da li je Kontrast bio jedini objekt bez upotrebne dozvole ili ih je bilo još? Bilo ih je još. Bilo je najmanje, posle toga požara, 7 objekata je zatvoreno. Znači, bilo je još objekata koji nisu imali upotrebnu dozvolu. Tako. Oni koji stvaraju propise. Propisi su stvoreni. Da. Zakon postoji, ustav postoji. Oni koji stvaraju propise, recimo pravnici, dobro, oni znaju kakav značaj ima upotrebna dozvola. Čekaj. Znači, oni koji stvaraju propise, to su pravnici, oni znaju koji značaj jeste upotrebna dozvola. Da li je bilo pravnika kod nas koji su znali da postoji mnogo objekata koji nemaju upotrebnu dozvolu? Znali su. Jel znaš, recimo, koji je bio najveći objekt u gradu koji je dobio neposredno pred rušenje upotrebnu dozvolu? Pa, ja znam da je bilo sa točkom problema, tu je bilo i... A ti znaš za točak? Da. Onda je tu je bilo i požara više, i to namjenski požari koji su naplaćivani od osiguranja, kao i ovaj što je... Kako to misliš, namjenski? Namjenski, pa lepo... Namjenski požar, šta to znači? Pa znači ovako, vlasnik objekta ne fingira, nego prouzrokuje požar i u Kontrastu je, na primjer, požar nastao zadnjeg dana isteka višegodišnjeg osiguranja imovine. Čekaj, ali da li su radnici DDOR-a znali da postoje namjenski požari? Pa ne možeš paziti na ono što predvideti, ali iz istorije događaja vezano za objekat Kontrast, to se može zaključiti zato što je gazda imao tu više požara koji je naplaćivao. A znaju da postoji objekt koji je u upotrebi, a nema upotrebnu dozvolu? Znaju. Znali su. Radnici DDOR-a. Pa znali su da nije... Šta su oni kao neko ko zna značaj ili ne znaju značaj upotrebne dozvole? Pa vidi... Jesu li oni grešnici ili su oni... Pa grešnici. Ili su oni zločinci? Zločinci su oni koji... Znaš zašto ti govorim? Zato što inspektori su zločinci.
Zato što su, da, vidi. Čekaj. Ja sam zadužen, vidi, ja kao inspektor, ja sam plaćen i zadužen da kontrolišem i nadzorim objekte. Ukoliko vidim da nijedan objekat nema rešenje o sprovedenju zaštite od požara, da nema upotrebnu dozvolu, da nema određene mogućnosti za normalan rad, ja moram da reagujem, a da oni to nisu uradili. Nijedan inspektor nije to uradio. Ajde, samo turistička inspektorka da je uradila. Nema dovoljan broj toaleta, nema Hoću da ti izgovorim jedan vrlo značajan Kakav objekt. problem? Jedan vrlo značajan objekt koji je dobio upotrebnu dozvolu tek pred njegovo rušenje. Pa, zamisliti to. Šta misliš koji je u pitanju? To Bože. Žeželjev most. Upotreba Žeželjevog mosta je počela mašalaka. Znam ja to. Par godina pred njegovo rušenje on dobio upotrebnu dozvolu. Šta to govori? Ne znam, evo ti si pravnik. Šta to govori? Ne znam. To govori Čekaj. o jednom nemaru. Ne, polako. Znači, polako. Vidi, činjenica je da mi kada počnemo da ulazimo u svaku dlaku od problema, odjednom počinje da nam se javlja potreba da se češemo između ušiju, ali sa zadnje strane. Ne češemo nos, nego češemo potiljak. Čekaj, je to kriv narod ili onaj ko je zadužen? Ne, ja se sve slažem. I ja sam, znači, tvoj istomišljenik koji se s tom ni u čemu ne slaže. Ili, ja se sve slažem, ali mi ništa nije jasno. Okej. Razumiješ? Ja samo polazim od odgovornosti. Sve je u redu. Da to razlučimo, sve je u redu. Sve je u redu. Evo gledaj. Čovjek koji je investirao u kontrast. Dobro. Je, koliko ja znam, u ovom trenutku već pokojni. Jeste. Ali je više puta naplaćivao štete od požara od Dede Vronovića, osiguranja. On je već pokojni. Na koji način je on pokojni? Da li zato što se prejeo slanine ili zato što je počela da griže se? Ne znam. Ima toga. Čega? Ima griže savjesti. Bravo. Kad ima griže savjesti, to znači da jedino tada može da se javi lična odgovornost. A ko će osuditi? Ti ne možeš, ti kao pravnik, koji želi da u ogromne snopove Tamarinih zakona, odnosno zakona u Republici Srbiji, doda još jedan snopić koji se zove Tamarini zakoni, pa još jedan poseban snop koji se kako kopati rove da ne urušavaju mlade živote. Pa kako kontrolisati protivpožarna stepeništa? Pa ne, mislim, more, razumiješ? Pazi, sve to napisano i jasno. Vidi sad ovako. Kad ti kažeš da je sve napisano, Tako je. evo, Sve napisano. ja sam ti svojevremeno, znači, napravit ćemo malu digresiju pa ćemo se vratiti na kontrast. Dobro. Pričao o higijenskom zavodu. Tako je. Tamo su svojevremeno izgradili jednu vrstu instalacije za razvod tečnog naftnog gasa do gorionika po laboratorijama. I prvo rješenje, prema onome što sam ja uspio da uvidim, radeći ono što mi je bilo naloženo, ali uvek ja želim da vidim širu sliku. Daj mi dokumentaciju kako je ovo nastalo, ja vidim da je prvobitno su bile postavljene boce koje su imale izuzimanje tog TNG-a sa donje strane. Pa je onda neko to prepravio, pa je okrenuo boce kao što i treba da prepravi na gornju stranu, znači uzimaju gasnu fazu direktno, ne treba nikakvi isparivač, stvarno ne treba isparivač. I sad to biva razvođeno. I tamo sad stanje nije poklopljeno onog što je materijalno prisutno, što je vidljivo očima, sa onim što je u dokumentaciji koja govori evo šta tamo postoji. Ja kad čitam dokumentaciju ne vidim ono što vidim kada gledam samu instalaciju. Tamo je došao neki od protivpožarnih inspektora koji, po mom iskrenom mišljenju, ne može da zna neke stvari o pokretnoj opremi pod pritiskom. Boce koje služe prevozu opasnih materija u porcijama
Znači, još jednom da izgovorim. Boce koje služe prevozu opasnih materija sa jednog mesta na drugo, u porcijama, u određenim većim ili manjim jedinicama, 3 litra, 10 litara, 100 litara, te boce su pokretna oprema pod pritiskom. One u toku transporta ne rade. Samo služe one kao takve. I onda kada stoje na jednom mestu, onda rade. Postoje recimo neki kompresori koji imaju točkiće, koji ne spadaju u pokretnu opremu pod pritiskom, iako imaju točkiće. Zato što ni one se ne šetaju, ali njih je moguće premestiti na točkićima. Nema to veze što ih je moguće premestiti na točkićima. One su za to premeštanje u sasvim drugom stanju u odnosu na ovo što je kiseonik, što je TNG, što je CO2, što je voza i mese. Te boce moraju da budu takve. Moraju da budu takve da im ne treba uopšte sigurnosni ventil. I tamo ostali su neki sigurnosni ventili, inženjeri su bili u situaciji kada su to radili da imaju dvovalentno, možda trebaju, možda ne trebaju. I dolazi inspektor protiv požarne i kaže, gde je zapisnik o kontroli ovih sigurnosnih ventila, koji su ovde potpuno nepotrebni. Ali, protivpožarni inspektor, koji ni ne može to da zna, to može da zna samo projektant koji istera da proizvođač napiše detaljno, kompletno uputstvo o načinu održavanja i kontrole toga. A mi toga više nemamo. Nema toga. I šta sad? I onda se desi da protivpožarni inspektor dođe i nalaže kontrolu sigurnosnih ventila koji su potpuno nepotrebni zato što su boce bezbedne. Ali ne traži kontrolu regulatora pritiska koji treba da obori pritisak koji je u bocama 12 do 14 bara, zato što u sam objekt sme da uđe samo 120 puta manji pritisak, samo 100 milibara. Niko ne traži kontrolu toga. A onda to što niko nije kontrolisao poslednjih 20 godina, u stvari jeste, pre 6-7 godina jesmo kontrolisali, nije bitno. To sad pušta u objekt koji ima gorivnike u 40 laboratorija bez osigurača prisustva plamena. A u ovom trenutku svaki najmanji rešo dobija sisicu koja kontroliše, ako nema plamena, on blokira dovodu gasa. I sad kad bi ja tebe vodio kroz to, ti bi rekao, znaš si ko je odgovoran? Ne možeš da znaš. Ne možeš da znaš zato što ste se vi, kao pravnici ste počeli da se mešate u jako mnogo stvari koje ne znate. Ne. Saslušajte? Znači, pravilnik o tehničkim inovativima za gasne kotlarnice je sada više vaše nego naše. Ne, vidi, sad ću ti reći, negativnom selekcijom došli smo do određenih kadrova koji nisu sposobni. Ta negativna selekcija je jedan divan termin koji nas uvodi u more dodatnih problema. Upravo o tome se radi. Jer vidi, čim ti zaposliš neadekvatnog čoveka na zanimanje, odnosno na radno mesto koje zahteva stručnost, ni nemaš ga ovdje. O tome se radi. Ti ga u ovdje nemaš. Pazi, a usko je povezano sa odgovornošću, jer svaki taj segment koji on obavi, on ima svoj validitet, odnosno svoju težinu, i od uspešnosti uspešnog obavljenog njegovog zadatka zavisi i bezbednost. Slažem se ja. Ti meni ne moraš ništa da govoriš o bezbednosti. I automatski ja sam na početku, kad sam dao primjer za kontrast, hteo na najjednostavniji način da kažem slušalcima o čemu se radi. Jer svi naši građani, narod Srbije, sučeljava se sa upravo tim problemima. Svakodnevno. Pazi, imaš, na primjer, to što je bezbednost i tako dalje, zamisli ti u pravosuđu jedan nered vlada gde, na primjer, ti imaš kompletne materijalne dokaze da ostvariš svoje pravo, a niko ti to ne može garantovati, zato što sudija ima samostalno sudičko uverenje i može nesmetano da izlazi iz okvira zakona i ustava bez kazne. Znači, ti bi kao krivce, odnosno kao zločince, imenovao samo one koji su zaseli na mesto
na kome uzimaju pare. Ne samo oni. Ili bi imenovao kao zločince i one koji nisu zaseli za mesto, ali znaju da postoje objektivni problemi, a nisu ništa preduzeli. Slažem se s tobom, ali jednu stvar ću reći. Sa čime se slažeš? Sa ovim zadnjim što si rekao, da Znači, su jedni i drugi odgovorni. Čekaj. Zločinci. Ti bi pretvorio u zločince i one, iako nisu formacijski raspoređeni da nešto kontrolišu, ali znaju. Pa oni su u grehu. A oni su samo grešnici, nisu zločinci. Ne, zato što vidi. Oni su samo grešnici, ali nisu zločinci. Pa ne, jesu, pa vidi. Zločin, šta je zločin? Zločin, na primjer, kada isti taj vlasnik objekta, on je, na primjer, zločinac iz prostog razloga, zato što je u više navrata organizovao požare i naplaćivao požare od osiguranja. Da li je sklonio? Čekaj. Ali on je sklonio ljude iz tih objekata, niko nije izgoreo tada. Slučajno. Misliš da je slučajno, a nije on tendencijozno sklonio ljudi, čekajte da niko ne izgori, samo da naplati model. Ne, on je mislio da će svi da izađu, da će moći više ljudi. Ne. Ne govorim za samu nesreću, za požar u kome ti je ćerka nastradala. Nego govorim za one požare u kojima je on samo dobijao pare, ali on je sklanjao ljude da ne nastradaju. Pa nije sklanjao ljude, zato što... Kako nije, pa nije niko nastradao u tim, kako se namenski požari. Pazi, ja sam oduševljen, meni ovaj razgovor vredi zlata, zato što sam ja dobio novu srpsku konstrukciju za vrstu događaja. Pa da. Namenski požar. Imaš namenske požare na splavovima u Beogradu. Odem ja, to je istina. Na Rtanj, na kome Begović sad voli da pravi velika srpska slavlja. I na Rtnju starosedeoci i starosedeoci. Je to zbog Boga Peruna ili zbog čega? Nije bitno. Znači ja volim sa konkretnim ljudima. Dobro. Starosedeoci meštani i jedan od meštana sa kojima se ja sad, pošto sam tamo 10 dana letovao, boravio, upoznam jedan sused i drugi sused i bivši je, mislim da je bio pilot i sad on meni priča kako je nastalo naselje Rtanj. Ne znam, moram priznati. Naselje Rtanj je nastalo na osnovu namenskog požara. Eto vidiš. Vidiš? Je to i Žrnovo u pitanju? Za Žrnovo ne znam. Prema onome što je meni jedan od meštana u Rtnju prije 15 ili 10 godina, ne znam kako ima, izgovorio, bilo je ovako. U Paraćinu postoji fabrika prije Drugog svjetskog rata. Stakara? Ne. Nego? Za preradu koža. Dobro, i u Zrenjaninu isto postojala. Zrenjaninu nema rudnih uglja. Nema rudnih uglja, ali u to doba postojala je fabrika za preradu koža u Paraćinu i također nije postojao rudnih uglja. Ali u Paraćin se posle jedne oluje spusti jedan meštanin sa Rtnja i donese da proda vlasniku te fabrike, da mu proda kože koje je on uštavio. Moja omiljena tehnološka operacija zove se štavljenje. Da. I obavili su oni trgovinu sa tim kožama i seljak reče ovome vlasniku fabrike, kaže, kakva je oluja, ljudi, svašta ima na svijetu, ja sam vidio kamenje koje gori. A vlasnik fabrike, koliko ja znam, jedan Jevrej, stari, bivši, vrlo inteligentan, shvati o čemu se radi, pošto je vidio da je bila prethodne noći jaka oluja, i kaže, bil ti sljedeći put mogao kada budeš dolazio kod mene da mi doneseš od tog kamenja koje gori. I poslije ne znam koliko vremena, ovaj seljanin opet dolazi sa kožama, ali nije zaboravio i donese od tog kamenja koje možda gori vlasniku kožare i par uzoraka tog kamenja. To fosfor, šta je? Rudnik uglja koji postoji i dan danas na Rtnju, koji nije iscrpljen, ima jedan od boljih mrkih ugljeva. I taj rudnik nije iscrpljen.
pošto nije iscrpljen, u ovom trenutku je jako značajno pitanje za Srbe da li će se kao sve budale srpske odlučiti da potpišu da se oni odriču prava na rtanje i na sve tamo. Ja sam tebi pričao o tome kako mi gradimo priključke za navodna komunalna preduzeća. Da. A ti kao neko ko zna šta to znači, si sad možda grešnik, a možda si zločinac zato što ne upozoravaš Srbe šta se dešava. Ja ih upozoravam. Ne znam. Ali ne mogu doći do javnog servisa. Da, imaš ti sad pravi putanja, to je delujemo preko inženjerske komore, ja ti predlažem mnogo različitih stvari. Upravo to je dobro. Dakle, da se mi vratimo na rudnik ulja. Donese sljedeći put te uzorke seljak ovome trgovcu, a trgovac, pošto je znao o čemu se verovatno radi, te uzorke odmah pošalje svojim drugarima na Rudarski fakultet u Beogradu. I dobije izveštaj da ima perfektne komade uglja, vrlo kvalitetno, koji spada ne u lignite, nego u vrlo kvalitetne, nije kameni, ali je vrlo dobro mrke ugljeve. I onda on kaže šta ćemo sad? I smisli on, kaže. Prvo ugovori osiguranje sopstvene fabrike. A onda poslije toga slučajno izgori fabrika. A pošto i on, to je za tebe kao radnika i kao pregaoca osiguravajuće kuće DDOR, su šta sve informacije, pošto je on ugovorio najveće moguće premije. Ne, sume osiguranje i tako dalje. Evi kako je svaki detalj prepun blaka. Znači, onda je on iz tog obeštećenja za to što mu se tragično desilo kao slučajno, uložio tamo. On je oformio vrlo ozbiljno naselje i ti sad imaš mogućnost da vidiš da je to zapravo naselje Niklo Planski. Da su ti objekti koji su, to nije kao što Srbi grade slučajno Kalođerica vamo, slučajno Kalođerica tamo. Ne znajući šta rade, pa onda putuju objekti kao Kalođerići i po pockama, razumiješ. I tako je nastao rudnik uglja. Ali ja sam sad dobio od tebe informaciju kao od pregaoca vrlo ozbiljne osiguravajuće kuće da postoje namenski požar. Ja sam oduševljen. Ali ti namenski požari postoje kod Srba. Nažalost. Unfortunately. U tim našim petljavinama, ko je kriv, ko nije kriv, mi smo došli, moji sokole, da ja tebi kažem kako stoji stvar sa tehnikom. Da mi imamo, ja mislim još uvijek u nekom izvršnom veću, još samo jednog inspektora za opremu pod pritiskom, koji zna da ne može da pokrije oblast. A što onda rade? Ne znam. To znaju pravnici. Ne, vidi. Čekaj, Sokol. Ja samo govorim da se ja znam ljudi isto zapošljavaju bez veze. Ja znam isto tako. A nisu upotrebljivi ni za šta. Ja znam isto tako. I da jedino mogu štetu načiniti društvu i štetu čine. Ja sam pravnika. Branka Milodinovića upoznao da zvanični pravilnik o unutrašnjim gasnim instalacijama. Pazi, pravnik je sa 2 godine, a diplomirani pravnik je sa 4 godine. Diplomirani pravnik sa sudijskim ispitom. Tako je, to je velika razlika. U ovom trenutku zna da zvanično pravilnik o unutrašnjim gasnim instalacijama za sebe govori unutrašnja gasna instalacija je od slavine ispod seta pa sve dok produkt tih sagorevanja ne izađe napolje. A to znači da je unutrašnja gasna instalacija ne samo cevovod koji vodi zemni gas, nego je unutrašnja gasna instalacija i fuga na prozoru i dimnjak. A to znači da pravnik diplomirani sa advokatskim ispitom zna u ovom trenutku da oko objekata koji imaju unutar sebe unutrašnju gasnu instalaciju moraju da se bakću i kvalifikovani mašinci,
ali i kvalifikovane arhitekte koji znaju da snime, Kako da ne? nema toga. Pa mora da bude sadejstva. Nema toga. Ja tebi govorim da toga nema, Ali još jedno, izvini, a moram te to prekinuti, pravnik izvini. zna. Ne, po zakonu i ustavu, svi organi, moment, lokalne samouprave, moraju da sarađuju. Znači, moraju, ako ima jedan neko predmet, Čekaj a se. vezan je za drugi organ, Čekaj moraju, se. a to ne radi ništa. Čekaj se. Ovo je. Znači, u ovom trenutku prijem gasnih instalacija pojedinih na unutrašnjim, na svim privatnim objektima samo u ovom trenutku vrše monteri. Kontrolu vrši samo jedan mašinac, a ne kontroliše arhitekta. U ovom trenutku snimanje objekata prave mašinci, a ne prave i arhitekte. Da li to znaju ministri određenih resora? Vidi, I ko je ministar određenih ja sam resora? grešnik ili sam ja zločinac. Da. To je sad pitanje koje ćeš ti meni da kažeš, Perišiću, ti si zapravo zločinac. Ne. Čekaj. Ti si zločinac zato što ti znaš da unutrašnja gasna instalacija svakog objekta predstavlja jedan deo ukupnih instalacija investicionih objekata. Ukupne instalacije investicionih objekata moraju da budu realizovane po zakonu o izgradnji objekata. Tako je. Zakon o izgradnji objekata traži da sve struke koje su angažovane moraju da provere, da se usaglasi da... Pa da. Ali ti kao običan čovjek, Ali kao običan čekaj, građanin, čekaj. nemaš tu moć Ali čekaj. delovanja i naredbe. Ko ima mogućnost? Onaj ko zna. Zna se ko ima. Čekaj, onaj ko zna. Onaj ko zna prava i propise. Dobro. Onaj ko zna prava i propise. A da li mora da zna onaj koji je zadužen za to i dobija platu za to? Ne znam ja ko sve mora. Ja znam Ne, da... mora da se zna. Ja ne može znam da ko ne- sve mora. Ne može da ne zna. Ja ne znam ko sve Pazi, u mora. društvu se sve zna. Zna ko krade, ko je Znam, dobar, ko je slažem loš, se, ko je slažem bolestan, se. ko je zdrav. sve Dakle, zna. ja sam tebi odavno predložio. Ali jednu stvar, izvini, moram te tu prekinuti. Ti znaš da u Amazoniji, i ja sam to obično rekao, u Amazoniji i u Africi plemena imaju svog poglavicu. I koji poglavica dobro ne radi, oni ga pojedu. A ovde političar koji je loš i sve loši, on sve više napreduje. Pa šta je onda? Vidi, O čemu mi pričamo? Branko. Veruj mi na reč da ja ne znam kako je u Amazoniji, zato što nikad nisam bio u Amazoniji. Ne, ja znam koji su uzusi tamo, znaš, Slušaj, znači, i pravila. ja ne znam kako je u Amazoniji, ja nikad nisam bio u Amazoniji. Nisam ni, ali Ali- kao da jesam. Ali, ja jesam bio među Srbima. I ja znam da smo mi takvi uređenici. Da smo mi veći na neki način divljaci od onih u Amazoniji. Pa dobro, zato što smo Kada mi- pristali da takvi budemo. Kada mi moramo nekome da objašnjavamo, nemoj da gradiš na klizištu. O, pa što? Ne moš ti njemu objasniti da ne može da kliziš da gradi. I posle vata za glavu. Ne znam čime Se sve unište. hvata za glavu. Najveće divlje naselje na Balkanu je Kruđerica. Evo jedan primer, Dakle. jednu istinu da ti kažem. Dakle. 2014. godine ja sam tadašnji bio načelnik Predrag Marić, sektora za vanredne situacije i njega, nažalost, Bog da mu dušu prosti, jer ima najveću odgovornost za te ljude koji su... Nije bitna najveća. Da. Bitna je, Branko, Odgovornost. bitna je da mi u datom trenutku od onoga što znamo, Ja sam želeo... uradimo najbolje moguće. Vidi, ja sam želeo da se donese zakon o obaveznom osiguranju svih kuća i stanova u državi Srbiji. Tu te ne podržavam. I ne, Ja- izvini, za 100 do 400 dinara, Znam samo jedan što moment, ćeš. moram ti ovo završiti, molim. Znači, 2014. godine, 30. januar je bio u Plaza Crown hotelu, trebali smo to da uradi, Narodna banka, sektor za vanredne situacije, mi iz udruženja Istina Tamarin zakon. 3 dana pre toga, kaže, Predrag Marić me zove, kaže, Branko, izvini, zbog izbora moramo to otkazati. Dolazi ciklon Tamara, Obrenovac, ciklon Branko, Obrenovac, 1,5 milijarde evra ili 2 milijarde evra
Mogao je strani reosiguravač da plati, a ne da mi tražimo okolo i da molimo okolo. Znači, te mene ne interesuje ako ja osiguram kuću, da će požar, poplava, zemljotres i tako dalje. Branko, ako kreneš da razgovaraš preko novca, ušli smo u stražnost. Ne, nije novac. Jeste. Vidi, ali može i opština, vidi, izvini, Biđa u Svilajncu. On je nekoliko godina osiguravao iz budžeta opštinskog sve kuće i stanove. Moj nema novca. Neko je konkretno karabuđio instalaciju kontrastu. Neki sirotan je karabuđio instalacije za 100 evra. I to je priznao, nažalost. Jeste. Ali lanac događaja zatvori i jedan, i drugi, i treći. Da je bilo ko prekinuo, spasao bi stvar. Ne bi se zatvorio ukupni lanac događaja. Sve je to vezano na red. Tako je, uzročno posledično tačno. Tako je. I ono što ja tebi govorim, kada sam počeo ja svojevremeno da se patim sa govorom, sa Srbima, nije bitno što je bilo u Makedoniji. Meni, mojih 15 kolega, ja vidim da nedostaje ceo kotao. A oni kažu, to je nedostatak. Pa dobro, ako je nedostatak, ne može da radi. Kako bre ljudi dam dozvolu za upotrebu objekta koji nema ceo kotao? Upravo. Čekaj. U ovom trenutku, čovek koji je veštačio, taj isti sigurnosni metal koji je u Strumici bio jako dobar, ali je bila greška u zarezu. On je bio decimalno mesto pomeren. On još uvek ne može, on se razmišljao u Inženjerskoj komori Srbije, da li ja imam pravo kad mu kažem, jeli bre, ja imam pravo da nateram svaki kotao, da ga zatvorim i da izbije sigurnosni metal, da mi se ništa ne desi. I onda je prvo tvrdio da nemam pravo, a onda je posle 10 rečenica rekao, imaš pravo, trebalo bi da imam. Mi imamo problema i na prizemnom nivou. I ja, Branku Miladinović, ocu devojke koja je pre 10 godina poginula, kažem, Branko, daj da društvo Tamarini zakoni, istina Tamarini zakoni, stisne Inženjersku komoru Srbije i da im kaže, ajde dripci, ajde magarci, ajde balavci, ajde, dajte, počnite da radite svoj posao, nemojte da sve svedete na 50 evra. Izvini, su oni u Beogradu sedište? Inženjerska komora Srbije ima sedišta u svim većim gradovima. Imaju u Zrenjaninu, imaju u Novom Sadu, imaju u Nišu i tako dalje. Ti možeš da izazoveš vrlo ozbiljne efekte razgovarajući na temu ljudi, ko je kriv što je moja ćerka poginula? Upravo ćemo to uraditi sa njima. Ti možeš da daleko veće efekte ostvariš preko Inženjerske komore nego tako što ćeš spašavati jedan stan neke babe, neke majke, neke sestre, neke ćerke. Jasno. Razumeš? Znaš šta, veliki broj ljudi mi se obraća za pravnu pomoć. Stvarno nikom dinar ne uzimam, pomognem svima kome. Evo, bila mi pre neki dan iz Tuzle nije bila jedna nevoljnica profesorka koja ima isto veliki problem imovinsko-pravne prirode. Evo ovde imam... Branko, veruj mi na reč. Evo vidi. Svaki od ovih objekata koji su potencijalni za razgovor, ti bi imao ozbiljnih problema kada bi počeo ljudski da razgovaraš. I ja sam spreman na to. Znam, ali bi imao ozbiljnih problema i ti sa svojom savješću, pa da li ja sad mogu da ga obesim? Evo ti, ovo je saobraćaj nezgoda od naših prijatelja Pere, koji je na biciklu vozio i udarila ga je jedna žena automobilom. Ne smijem da razmišljam. Vidi, znači, kad pominješ, ajde, evo, možda nema smisla da na taj način završi. Ne, u redu. Možda nema smisla da na taj način završi. Dobro. Ti si krenuo u pominjenje i Biblije, i Gospoda, i stvoritelja i tako dalje. Jedna od reči koju naši pominju kada govore o hrišćanstvu, o Srbima, o milosti, oni kažu, kada te neko udari po jednom obrazu, ti mu okreni i drugi obraz. Ajde. Što to mi radimo redovno na Kosovu. Ja znam da si ti škorpija. Na Kosovu, baš ali ja sad hoću da kucaš na otvorena vrata. Ja sad hoću zapravo tebe da podržim, rekao, mene to malo zbunjuje. Zašto me zbunjuje?
Zašto neko nije diskusiju vodio? Ako ti neko iskopa jedno oko, nemoj ti da mu kopaš drugo oko, izdrži se tim jednim okom. Zašto nije na tome? Nije, nego je odlučio da mene koji je oštećen, da ja nudim još oštećenje, pa onda mi nije rekao, ako ti neko iskopa jedno oko, ti njemu ponudi da ti iskopa i drugo oko. Jel ti si da razmišljao da je to prevara? Nije, čekaj, nije ostao na tome. Nego je prešao na obično šamaranje. To je meni jako mutno. A to je mutno nego do bola. To je meni jako mutno, jer bi ja onda pokušao da povučemo ovakvu paralelu. Ako neko izazove pogibiju tvoje kćeri, a ti onda njega zamoli da ostane na njegovom radnom mestu, dok ti nadovučeš na vrlo opasno drugom isto takvo mesto koje on treba da kontroliše i svog sina, da i sin pogine, razumiješ, to je ludilo. To je ludilo. To nema veze s mozgom. To nema veze s mozgom, ali to nas, Srbe, ne oslobađa obaveze. Da shvatimo da svako od nas nije učinio ono što je mogao da učini da... I morao. Čekaj, ostavi morao. Ajde. Razumeš? To je to, ja bi da ga ubodem zato što je morao. Ali mi imamo problem na prizemnom nivou, na ljudskom nivou, na pojedinačnom nivou. Što svako od nas nije uradio ono što je mogao da učini da ne dođe eventualno do zatvaranja negativnog događaja. Mislim da je ovo najbolje, sad što ću ti reći. Za ovih 10 godina, znači ja sam se sukcesivno obraćao svim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije, svim poslanicima odnosno pokrajine Vojvodine i svim delegatima grada Novog Sada, od Skupštine grada Novog Sada. Znači njih ukupno je 250 ovih u Srbiji, u Beogradu, 120 u Novom Sadu u pokrajini i 87 ima ih u gradu. I ja sam zahtevao od njih da reaguju, da instrumente koji su im na raspolaganju delovanja, da upotrebe, kao što je Odbor za pravosuđe Skupštine Republike Srbije, kao što je organ pritužbi Ministarstva pravde i tako dalje. Međutim, niko ništa. Sad je na okruglim stolovima koje smo mi održali ispred Udruženja građana u Nišu, Kragujevcu, Palati Srbije i Novom Sadu u 2 ciklusa, mi smo se tamo sučeljavali sa predstavnicima Skupštine, to je bio Đukanović, to je bio Aleksandar Martinović, i ja sam njima svima dao kompletne podatke sa materijalnim dokazima, krivične odgovornosti svih i tako dalje, apelujući na njih da deluju, da Skupština samo uradi ono što je u njihovoj nadležnosti. Do dana današnjeg ništa. I sad kad je Đuka došao na Đukanović, ili Đuka Bizor to ga zovu, došao je na čelo Odbora za pravosuđe, ja sam njemu rekao, pošto je on u jednoj 2 emisije meni rekao da će obe ruke podići u Skupštini za pravdu, za odgovornost i tako, ja imam 4 dece. Ja sam doživeo da on meni kaže, pa ne može, pa kako ne možeš, kad si obećao, pa kaže ne može, pa znaš šta, vrše se pritisci, ko vrše pritisci, da priča vrše, i tako dalje. Branko, evo za kraj, ja smatram da smo ti i ja problem poslanika skinuli iz dnevnog reda. Jesmo. Znaš čime? Onom zakletvom koju smo izgovorili. Da, okej. Koliko vi u budućem radu slušali, brinuli o nama, toliko vama stvoritelj pomogao. Ja sam slobodan od njih. Moje je da ja radim ono što ja mogu. I to i radimo. Tako je. Ja mogu Branka Miladinovića da nahranim sa mnogo tehničkih podataka, razmišljanja, rezona, na osnovu koji će onda postane bolji mašinac od mene. I da kažem, više mi ne trebaš. Ali samo moram ovo obavezno napomenuti, ja sam morao jednu veliku samokontrolu da imam i da nijednu suzu ne pustim, zato što rekao sam ti više puta. Znači, to u tvojim opancima
Neću ni da, ne mogu da zamišljam. Pazi, suprugu ne mogu da vratim u normalu. One su bolje, u govoru su bolje. Razmisli, kad ti dostavim spisak, razmisli sa njom, kad ti dostavim snimak, razmisli sa njom. Tvrdim ti da su bolje u pa dobro, vidi, ona ima rezon majke koji je neprevaziđen, mislim, ne samo ona, nego sve majke. Znači, žene više stradaju ovim uslovima odnosa, samo što im je teže neke stvari u glavu. Upravo, zato kažem, napravio sam jednu, kako da kažem, varijantu ponašanja i borbe, koju moram dovesti do kraja, jer izgleda da me ovaj stvoritelj usmerio na neku drugu misiju od one koju sam ja imao, tako da svestan sam toga. Ja bih zaključio. Mogu? Slažem. Ja puno ti hvala zato što si pristao da razgovaraš. Hvala i tebi, pa ovo je neophodno da bi istina došla do ljudi. Ajde, živio. Eto. Stvoritelj je svoje odradio. Trenutni praskom od 6 dana. 7. dan je odmorio i 8. i sve ostale dane odmara. On to može, jer Stvoritelj je svemoćan ako i samo ako je napravio automat koji bez njega samostalno pravi ono što njemu prija. Stvoritelj je svoje odradio odavno. Mi smo na redu od davnina. Samo mi. Oduvijek.